Na kraju poraz od Mađarske u ovom meču koji nikome nije trebao, ali hvala Bogu da ostanete zdravi samo. Da, bila je jedna teška utakmica. To što si rekao, važno je da smo na kraju svi završili zdravi. Ja sam jako ponosan na momce iz ekipe. Mislim da smo odigrali jedan dobar euro. Ostavili smo srce u svakoj utakmici i ja mogu njima samo čestitati. Sve bolje i bolje igrate, čini mi se, u mandatu Uroša Zormana. Ja mislim, puno su ga pljuvali u medijima, ali mislim da igramo stvarno sve bolje i bolje. I on kad je došao nije mogu preko noći stvoriti ne znam šta, ali trudi se, idemo dobro, ima veliki autoritet i mi ga samo slušamo i radimo. Ni Pariz, ni olimpijske igre sad nisu daleko. Hvala Bogu nisu. Sad se treba raditi klubove, malo odmoriti, za malo više od mjesec dana nas čekaju kvalifikacije i ja se stvarno nadam da nam i to uspije da se plasiramo u Pariz. Hvala.